Kakva je za sad vinogradarska godina? Šta će nas dočekati u septembru, početkom oktobra? Rano je govoriti, još sad, za sad se vidi samo posljedica od mrazeva. Ovih zadnjih mrazeva, pošto je bilo toplo, loza je krenula i onda je došao minus i ima oštećenja, ima i do 80% oštećenja. Za sad moj vinograd je oko 70% dobar. Sada se uživa u vinima iz prošle godine. Prošla ona je bila kvalitetna, nije rodilo puno, ali kvalitetno grožđe i kvalitetno vino i uživamo. Ja sam u udruženju vinara, kobasičara, a i pomažem kolegi cveće da prodaje. No, ne proizvodite cveće, radite nešto mnogo važnije, to je da budete trgovac. Znate šta, ja pravim kobasice svima u selu, proizvodim kobasice, kulenske kobasice i proizvodim vina, imam i vinograda, ali i kod kolege odlazim u njegov plastenik, pa mu saksije donesem, pa nekad na pijacu pa da se proda i tako. Pomažem mu i prodavanje i da izložimo i tako da prodamo. Vidim da dame uzimaju, šta ih savjetujete damama? Damama savjetujemo da budu veseli kao ruža, da bude tako ono crvena, uvek lepše sa ružama, sa cvećem. Pa bili su herovke, doboška, Slovaci kažu trutule, ali to su šamrolne. Šamrolne nismo ni stigli da snimimo, jer su planule, isto tako je bila popularna i torta. I doboška je popularna, jeste u Aradac, jeste dobošku, svi volu dobošku. I kad idemo na manifestacije, svugdje nosimo i herovke i doboške. Ne plaše se što ima 13 kore. Ne, to je moj srećan broj. I kućni broj imam 13. I to je moj srećan broj. Banatska vurda, kuvano mleko, koje se priprema bez sirišta, znači priprema se, ukvas je od pavlake. To se mleko prokuva kada se prohladi na određenu temperaturu, da je srednje mlako, onda se dodaje taj ukvas od pavlake i ide na ceđenje. Mora da ide krpa ređa i u cediljku, znači ne može čista krpa jer prođe sve i posle kad se ocedi, proces trajanja je oko 48 sati ovog proizvoda, onda se dodaju dodaci, s tim da mi favorizujemo ove godine sa suncokretom. Inače smo pravili i sa susamom i sa ljutom paprikom, ali pokazalo se da je najbolji sa suncokretom. Mast, šećer i jaja dobro isklohati, onda obično testo razvuče se i par puta i napravi se dve zvezde. Ima posla, ali to je bilo na brzinu. Da mi nije bilo muža, ne bi mogla ni speći sve. Ko danas više kupuje metla, muškarci ili žene? Pa kupuju i gospođe koje stanuju u stanovima, jer ne može se naći već ovako u pruće vezano, to je već redkost. Vezuju žicom, kanapom i tako. Kvalitet je isti ko pre 3 godine kad smo se videli.